Festival zanatskog piva biće održan 31. avgusta ispred Rudarske česme u Lazarevcu, a ovu manifestaciju najavio je član veća Nenad Bačanac. Ideja za ovaj festival piva je došla u saradnji sa Vladom, koji će vam se kasnije obratiti, jer smo jako svesni da u ovoj dobu industrializacije se dosta pobeglo od one osnovne tehnologije prerade piva, sve manje piva se proizvodi od hmelja, nestao je taj kvalitet, pa želimo da dolaskom 6 najboljih pivara u Srbiji omogućimo građanima gradske opštine Lazarevac prvo da probaju jako kvalitetna piva, a s druge strane da razmisle o tome zašto gradska opština Lazarevac nema neku svoju mini pivaru, jer je već opšta ekspanzija u svetu proizvodnje tih piva ne u kućnoj radinosti, to su već mali pogoni koji zapošljavaju određeni broj ljudi. Za takvu neku ideju i ovim putem pozivamo zainteresovane građane gradske opštine Lazarevac da nam se obrate, pomogli bi im, znači da opet neki vid samozapošljavanja i zapošljavanja ostvarimo kroz preradu tih poljoprivrednih proizvoda, u ovom slučaju hmelja. Predsednik opštine Lazarevac Bojan Sinđelić istakao je da će 6 pivara sa teritorije Republike Srbije predstaviti svoje proizvode. Važno je da ljudi probaju neosporan kvalitet nekomercijalne proizvodnje piva, koji je daleko kvalitetniji, daleko zdraviji, da tako kažem, za samu upotrebu nego što je to. U svetu, kao što znate, a i na našoj teritoriji ovde imamo dosta mini vinarija i tako da kažem manju proizvodnju koja se bazira na manjoj količini, ali na što boljem kvalitetu. Tako je i ova priča zamišljena da to budu neke mini pivare koje će proizvoditi pivo što boljeg kvaliteta, ali to neće biti neka velika komercijalna proizvodnja, ali oni koji uživaju i žele da piju kvalitetno pivo, oni će svakako izabrati pivo koje njima odgovara. Inicijativa postoji već par godina, međutim, do ove godine nisam došao do podrške i svega toga. Ove godine stvarno mogu da se zahvalim svima njima na ovakvoj lepoj podršci i saradnji, prepoznali su ideju, to je to. U slučaju loših vremenskih uslova, festival će biti održan u holu Centra za kulturu u Lazarevcu.